Mnogima je i dalje čudno to što Milan Milošević više ne vodi emisije u zadruzi. Kako se ovih dana pisalo, voditelj je rješio da otputuje iz zemlje i dobro se odmori. Nekoliko puta se već oglašavao na društvenim mrežama, a to je i slučaj i ovog puta. Milan je podelio story na kojem je njegova fotografija uz sledeći tekst. Laž je religija robova i gospodara. Istina je bog slobodnog čoveka. Zasigurno je Milošević ovim citatom želeo nekome nešto da poruči, te je ova objava izazvala veliku pažnju. Podsjetimo, Milan Milošević sve je iznenadio svojom odlukom da prekine saradnju sa televizijom Pink, gdje Bio je angažovan kao voditelj zadruge. Na njegovo mesto došao je Marko Đedović.